jer ću biti s njom večeri do jutra, vežbamo za film, ti ćeš kume sutra, pali cigaru, sedi tu je vutra, ja ću malo danas, a ti ćeš malo sutra. Malo ću je maziti, malo ću je gaziti, malo ću joj razbiti ono među noge. Nemoj ništa brinuti, primila je mnoge.